grba, da. Nica vrati šestica. Grbu na leđa. Vrati grbu na leđa. Nica šestica. Kako, evo, kažu, jebe me obezbeđenje po ovom sadu. Kako me ovako nikako... Što njemu ne prozio, što njega ne za mene. Nju jebu paterima. Druženica šestica. Marija, što jebe se, što nije, ja nisam rekao da te kara obezbeđenje. Ma jebu me svi. Ja nisam to rekao. Ali me ti nisi. Ja nisam, pa niti ću, da li si norm, ne jebem ja svašta. Samo sam ti imaginarno pušala hipotetički kurac. Pa prozivaj Terzu za njega, ne za mene, druže. Ti si se zaljubila u mene. I dobila si. Da, prvo Sara, prvo je Sara Marbelja bila hurem. Nije. Prvo si sa Sarom bio. Sara nije bio sve sa Sarom. Pusti mene. Ja ne za ništa nismo imali. Nikad u životu. Nikad. Danijele, hoćeš opet da penješ sa njom? Nikad u životu. Sedeće kad bude vraćao dugo od spolja mom bratu. Nikad u životu. Sedeće, sedeće. Krvi da je ovde, treba da umire, da jedi svi sa mnom. Svi ćete sedeti sa mnom i pušit ćete mi kurac. Svi, svi. Svi, svi, svi. Ne, ona ima starateljstvo. Ti si išla na baltu, prenosila i pakovala. Jesam! Pa si decu, narkomanko, narkomanko. Da donosi takvima kao što pođe. Šta ti je ziljala? Šta je s očima? Droge? Droge pojela? Ja sam pakovala da mogu takvim kao što je tvoja devojka da donosim, da se bolje karaju po afterima. Ja probala na malo! Vi ste moje mušterije! Vi ste zala devojka! Ja vama donosim! Top! Ajde, a potim čekamo i ovo! Top! Ne, u pravo su, nema što da kažem. Neću više to da dočekao. Top! I vrati Jeleni čarape Marinković što si ukrala. Pričaj da dobe produkcija postavi. Pričaj malo! Ne! Ne, vi pričate! Vi pričate! Ja ne pričam! Ja neću pričati da se ne opišete. Boli me kurac, ostaćemo do 11. Da mi se vređa porodica i deca, neće više nikoga. Ne mogu da pričam. Evo Boži Jones 3000, zato što je pička izdajnička. Neću da čujem Lady Di ko ostavila deca. Izdao je, pub izdao je, Miću 100 puta, milion puta ogovaraš. Svaki dan ne prođe dan da ti ne pljuješ. Čoveka koji tebe ovde brani. Čekaj, molim te da čujem šta mi priča. Tako da. Da li je Božan rekao na kapiju ili Marija Valivog zbog Miće? Ne znam da li se sećate kad je sjebala ruku. Ne znam da glavom je udarala zato što je rekla loše stvari o Mići i onda opet otišla u pa. Miće je njoj rekao šta ima, ona te mi nije rekla šta ima. Ne mogu. Šimke. Šta me ti pošli? Šimke. Kako? Kako vetar duva? Kako vetar duva? Marija, Marija, Marija. Da, da donosim takvim kao što je tvoja devojka. Marija! Tvoja devojka bude Mica Trica. Grize, grize. Sad kad uzem je Mica Trica. Ono što misliš o radu, ti meni uvek kažeš. Marija, prozivaj njega, ne mene. To ti bre. Aj, molim vas, molim vas. Da, molim vas. Mica, Mica. Zanima te me, ovo je me pulete. Ovo je me pulete. Ovo je me napušili na pušanje. Boli me tu. Marija, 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 Marija. Čekaj, Marija, Marija, polako, Marija, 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 nisi završili ljes, čekaj, imam da pričam. Boži, zato što je pička izdajnička, ne, ne mogu da te podnesem, znači to se uločiš nekom u dupe, zarad kadra, zarad ovog, zarad onog, uvek pljuš čoveka koji ti je tu dobar, koji te brani i ne mogu s tobom da imam normalnu komunikaciju, ja izdajnike ne volim i to je to. Ko izda, pizda, ti svaki dan to radiš ovom čoveku, to zna cijela kuća. Nisi u mom timu, nismo na istim stranama, bato, i to je to. Ne možeš, nismo na istim stranama, ti si na izdajničkoj strani, ja sam na mojoj, i to je to. Na različitim smo stranama, ne možemo nikad, brate, da budemo... Čekaj, molim te, Mici, molim te. Jesi završila? Da. Stani, nemoj da nastaviš da završim ja. Kao prvo, poštovani gledaoci, ja ovde nikome se ne priklanjam, ja ovde nikoga iza leđa ne pljujem, svakome sve kažem u lice, a onda kažem iza leđa ako imam potrebu, ali to se kod mene ne dešava. Ja nemam šta da ovde izdam ni pub, ni koji kurac pub je ovde velikog šefa, ne Mići, to da se razumemo. Znači ovde je pub velikog šefa, ne Miroslava Pržulja ili Miće. Ja i Mića, evo ona kaže. Evo ona kaže, šta ko je rekao? Zato što ona kaže kako sam ja tebe izdao i kako sam ja tebe... Ona mi se ne druže, ne. Ja demam čujem to. Ona misli da... Ne, znam ja, Mićo, misli ti nju možeš da braniš.
Marija Malijuk, neću te stvarno vređati, naravno da nismo na istom nivou i ne možemo nikad biti. Boža Jones je svaki put tebi ovdje dao i novac, i ja tebi. Nahranio te, uvek zaštitio te. Jebote, svi ste me nahranili. Zaštitio te, mene ovdje svi hrane, jebote. Nahranio sam te svaki put. Tešio sam te pre neki dan, kad si grebala na kapiju. Marija, dozvoli mi, ne mogu da gledam. Ma beži, ti si me hranio. Ja sam te tešio. Maš beo pičku materiju. Ja te neću vređati. Od vas svi koji ste me hranili. Nerođeno dete, nikad neću postati otac. Mamu, sestru, braću, sve najgore. Ovo govori ovome i lepi Mića, ovo brani, ovo štiti. A onda Šatro kaže, ja Miće nisam njegov prijatelj. Evo i sad sereš po Mići, jebem te, ustaj iz zajednička. Ja sam sad za sebe. I sad sereš po Mići. Ja sam te lepom hranio. Šta hoćeš? Ja sam ti dao. Da ti dam 5000, što si mi ovdje decu na tačilju na kurac. Da si dala i 5000, isto bi ti rekao. Nema para, nema. Isto bi ti rekao. Nema. Što kaže Lady, hodajuće zlo, sve najgore o tebi. Nisi za ovaj projekat, vlasiš ovu televiziju i treba da te bude sramota, ne ovih ljudi, ne nas, nego gospoda Boga, sram te bilo, Marija Maliju, znači sram da te bude, da ti Miće nije, davno bi bila, ne ne, ja pričam, davno bi preskočila tamo rajski vrt i bila bi u tvom Novom Sadu, nisi bolji pevač od mene, nemaš bolji glas od mene, ti si pušač kurca, svirajte mi vi, Uroše mama, Karađorđe, sin ti se smuva s Urošom. Bog oca, nemoj da prozivaš, moj otac je ugledan čovjek u ovoj državi, a ne znam ko je tvoj otac. Tako da budi dobra, izdrži još koji dan, koji mjesec i onda ideš kući bez pare i dinara. Zato što nikad nisi znala da se izviniš čoveku, nijednom koga si uvredila, zato što pljuješ najstrašnije, dovodiš ljude do toga da ulaze u crveno, da idu u kući, sram da te bude. Sad nastavi tu, a večeras, molim te Milane, daj mi bar tamo desetom reč, da malo budem onako žesto. Evo Milane, ja te molim, daj mu reč, nemoj da me guraš, ti ne bi jebao. Ne guram te, ja sam te sam pomerio. Da me guraš. Ne, ti ne bi to sočivo izvadio. Ja nikog ne guram. Kačka ti materina. Ja ćemo ti dala Slobi, nisi mu rekla ništa. Brate. Slobo, ja više. Sada opet sam bacila. Slobo, ja sam tebe u početku gotivila. Onda si ti rekao za mene da sam njega, nemamo nikakvu komunikaciju. Ali sam rekao zašto. Družiš se sa Lady, družiš se s Lakicom s kojim sam ja bila u svađi, nismo imali nikakvu komunikaciju. Prestao se da dolaziš u pub, otuđili smo se. Nemam ništa protiv tebe. Prosto, ni ne primećujem te više ovde i to je to, znači, nemamo nikakvu komunikaciju, ja neću reći da si ti ljiga, za mene ti nisi ljiga, ispo si par puta onako nedorečene, dobro. Miću si pljuvala kod mene, a onda dozvoliš, ti mi sinoć si plakala, u stvari, juče je rekla kod frizera, kaže, Božice moj, vidjet ćeš kakve ja mišlje imam o tebi, ja nisam ni na kraj pameti, ja mu kažem, Božo, vidjet ćeš sutra kako mišlje imam o tebi, kad budem delila budžet i dam ti mali, pa majmune, imam loše mišlje. Ti si ostala Marija, vređala si isto mene na plaške, a ja... Ti si sa mnom, na što se ja gospodin? Ti si sa mnom, njema loša kopera! To sam se ja tebi izvinio, a ti meni nikada nisi, nego si bila još veće zlo. A možeš, majka, da mi budeš i ovoje zlo. Ja sam gospodin, život i karijera je tu, a tebi, ti si prodavačica i to ti je to. Jel može jedan kent, može? Kent, jedan i kisela voda, može? Da ti ga... A ne, okej. Mogu da ti jebe mater na lakat krivini kad izađemo da te jebu moj cigane. Na lakat krivini, šta je lakat krivina? Pozdrav za Rome. To ti razmišljaj. Romski, brate. To ti razmišljaj. Ne, nisam. Nemamo slobo nikakvu komunikaciju, verovatno do kraja nećemo ni imati. Ja, brate, što se tiče para, dala bi više para svim ljudima. Brate, nemam i to je to. Ne, nije bitno vam kažem, mišljaj, ne se ja jedino zameram pominjanje porodica u svađama i to sam ti rekao i to je to. Pominjuj meni porodicu, evo sad sam i svoje vreme. Svima zameram. E, zato si dobio 3000, zato što, brate, uvek nešto polivaš po meni, ali ne čuješ kad drugi ljudi mene vređaju. Ja, kogod vređa porodice, tako da ti drugi ljudi koje ti čuješ, koje ti ne čuješ, oni će ti dati veći budžet, oni će imati lepo mišljenje o tebi. Za mene stao nikad nisi, ja nemam razloga da te volim. Dario. Ajmo samo. Tvoje mišlje. Iskreno, da ti kažem, glasnije. Protiv tebe stvarno nemam ništa, nemam više para. To ti je razlog zašto si dobio 3000, dala bi ti 4, imam neke, brate, preče ljude ovde. To sam i očekivo. I to je to. Ješćemo zajedno šta imamo i to, delit ćemo cigare.
ne znam šta ti kaže, ja sam dala i svoj budžet. Pablo mi je opet, brate, preči, njemu ću dam 4000, s njim sam ovdje od početka. Dobra, s tobom nisam bila, imali smo uvrede, imali smo svega, ali što tebi što sam dala 3000, ne znači, brate, da te ne gotivim i da imam lošo mišljenje o tebi. Stvarno nemam, nego nemam više para. Nije mi nešto inspirativno da odgovorim. To ni ne treba, to mi smo na normalnom nivou. Nije nešto sam imao svoj krek. Ali mi smo na normalnim talasnim dužinama, nema tenzije između nas, nema ničega. Znate, delit ćemo cigare, hranu se, ove nedelje. To od početka znaš šta je. I nije mi inspirativno nešto da odgovaram. Meni se ostavi samo mali budžet, imam još hiljadu svojih što nešto. Mi daješ mišljenje, ne treba mi para. Ali nisam ja mi smo dobio ovaj. Moram da ti dam 3000. Zato što nema više, hoću Pablo da dam. Okej, ne rekli se, hoće mi kažeš tvoje mišljenje. E, i mene ne zanimaju pare, samo mišljenje. Meni si dala. Dala si još to, pa veliš, ok, te ja volim. Vidim kako se ja zbunim i dalje. Vidi, ja proti tebe nemam ništa, jako mi je žao što smo se, brate, svađali. Jer ja mislim da sam se ja svađala s tobom samo zato što si ti mene uvek nekako ladio, razumeš? Ja kad hoću nešto pričam s tobom, ti pričaš s Jovanom. A kad hoću da dođem, ti kao mali Vuk ćuti. Kad hoću da nešto kažem, ti je, brate, ubaciš mi se razgovor. I ti mene tako iznerviraš i onda mi dođemo... Ivan Marinković do pičke materine. Da, meni pričaš, pusti. Tako je. I kad god, brate, hoću da komunikaciju s tobom, s tobom ne mogu. I ti si tako nekako uvek reaguješ na prvu i po defaultu sam ti nešto uvek ja kriva, ti prvo mene napušiš pa onda proveraš ko je u pravu. Razumeš? Da. Ja sam se tako osjećala par puta. Ja bih voljela da imamo bolju komunikaciju. Ja ću se truditi da neke stvari kod sebe ispravim. Da imam 4000, dala bi ti 4000. Žao mi je što smo na ovom... Pa znam u čega, jer ja ne volim kad ti neko se, ja se svađa s nekim, ti ulećiš i nadovezuješ se na njega. Evo, ne znam zašto. Ovo nije spuštanje lopte, ne, okay, ti nisi naravno, meni ništa ja loše uradio, napušali da smo se zajedno, povredio me jesi onda, razumeš? Ne, nisi me povredio. Ja, u nekim situacijama je Jovana jako nešto lagala, a ti si uvek više bio na njenoj strani. Ja sam se tu, brate, malo... Dobro, ja sad vidim... Jako si mi išao na kurac, razumeš šta? Čak sam jednom bila ovdje zaplakala zbog te nepravde, ako se sećaš. Tako da, voljela bi da imamo bolju komunikaciju, jer, brate, mislim da smo na... sličim talasnim dužinama, ja ću da izbacim ne, malo... Ne, ja sam, znaš, kažem ti neke stvari koje su mene nervirale kod tebe, ti to ja znaš. Ja ću da izbacim to što tebi smeta i mislim da ćemo više da se družimo okay, od sad. Ajde da vidimo. I ja bih u stvari to volela. Okej, okay, ajde. Probaću. I više mi se ne sviđaš u tom smislu. Okay. Volela bi. Daj mi bebice 3000, jebem vas, usta izgubila sam glas. Izgubila sam glas, nema više. Znači ja, boriš se? Borim se. Šani Pablo! Ovako. Tišina! 3000, 3000 i od mene još 1000. Hvala. Polakić. Vi ste moja braća, reperimo iz Kruševca, gotivimo se. Sa Šanom sam pre imala turbulencije, ali sad više nemam. Niste mi ništa loše uradili. Mislim da si ti samo sam malo iskompromitala kad si bio sa nekim dotičnim personom u vezi, ali dobro, ta mrlja će se lako oprati. Slažem se. Proće već... Slažem se. Sve se to opere brzo ovde u reality, ovde za 3 dana čudo traje. Tako da, zaboravit ću se uskoro da si ti bio neko do vezi sa devojkom koja je izjavila da je bila s tom samo iz prodavnice. Meni je jako bilo krivo kad sam to čula, volim te kao burazera, mlađeg. Ja ovdje imam svoje ljude. Ljudi! Dobra, i šta vam je? Dala sam vam 1000 dinara od sebe, ja sam ostala bez budžeta, dala sam Samiru i vama. Sve vam to govori, znači kad uzem od sebe i dam nekom, znači da ti dajem... Ne, sad njih volim, a za tebe me kurac boli. Tako da... Nemoj samo da mu tražiš da jedeš. Ma nemoj ti meni da tražiš ništa. Ti meni da tražiš. Tako je. Tako je. Mi nemamo komunikaciju, ne znam šta mi je jasno. Gde gledaš? Tako je, u tebe ne. Pa gledaš gore kad te droga pojela. Tako je, u tebe ne gledam tamo u kameru. Droga te pojela, da? Da, pojela me. Hoćeš tepa? Pa za mene nije stiglo pitanje da sam na afterima i da šmrčam s kurca, znaš? Zato ti ne biti. Stiglo za tvoju devojku. Jel tvrdiš? Jel tvrdiš da šmrče? Tvrdim da je afterušan. Jel tvrdiš da šmrče?
kraće. Tvrdim da je aferuša. Epičko jedna mala skraćina. A, muda ovako. Evo, evo ne tvrdim, čula sam. Ja tvrdim? Čula sam. Tako, čula sam. Znaš šta tvrdim? Da probaš ono, kaže, znaš ti na šta ja mislim kao ono. Tako je. Ja reku, budalena, ja napojim. Jel tvrdiš to? Jel tvrdiš? Jel tvrdiš to? Jel tvrdiš? Pa moja ta stiper manastira, jesi ti normalno? Tvrdiš? Tvrdi, tvrdi, tvrdi. Sanja tužba. Kaže, vodim ja tebe, kaže, znaš ti gde te vodim ja. Pa svima to govori, druže, svima. Porodice nja kolaži. Bacite me malo. Ja kažem, da idi leči se, budalo. Svi ćete da mi pušite, kurac, polako. Jedan po jedan. Ja pijem samo borovnicu i akvariju. Mnogo vas. Volimo takve mafijašice. Ja sam jeftin gost kad dođem na proslavu. Borovnica. Jovana pevačica. Sve sekund, Milice. Za malo i Luka, majčica. Može li malo više da kaže šta misli o nama? Debice! E, sam se puste da daje loše, a kaže šta misli o nama. Promeni dilera. Promeni dilera. Ona ometa svaki sastanak. Izgubila je sve honorare zato što ne pošti ovu kuću, ne pošti je voditelja, ne pošti je nas elitare. Mićo, pre svega, ne pošti je sebe. Ja imam i sve na svetu. Ja sam samo čovjek koji je istinski vredan. Tako da, dragi gledalci, vidite ovo hodajuće zlo. Brate, dala sam zajedno da spojite to, da podelite kako hoćete. Moraš da kažeš kome daći. Kaži, jer si meni rekla četiri šalma. Evo, podelite. Moraš da kažeš kome daješ. Podelite po peco, nemam više. Moraš da kažeš kome daješ. Da, ja sad podelim. Hiljadu, brate. Ne, ne, podeli sad. Ja ću dodati šta bude, falio, tu si samo zašao podelo. Laki ću sveti oprošteno. Ne, da me složim. Dala sam od sebe, Pablo, koliko sam imala. Ima, bit će još. Ne, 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 nego samo ja i Šan da bi razrešili, razumiješ. Ovako, Jovana pevačica, 3000. Ja sam neko ko se bavi muzikom, smeta mi iznošenje ti gluposti na račun mojih kolega. Smeta mi zato što ne znaš da držiš jezik za zubima. Alo, dosta, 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 da čujem, mogu da čujem! Ovo je što se izgleda ovako, ovo je ljosto! Mogu da čujem! Tako je, pre, igraj! Ja ti ću! Ajde da te čujem, ajde! I ovo je, i samo da kažem, i ova osoba je jedan veliki polirant, zato što je malo sad dobila Elana i misli da je jako bitna i zato ovo radiš. A ja jesam bitna! Kao pička, siđi dole, tu jedemo, siđi dole, siđi dole, bre! Ajde da čujem! Jesam, ali ste mi svi jebali, mamo, prvi ti jesu. Siđi ti dole! Neću. Da čujem prvo podelu, ajde! Siđi dole, hodajuće zlo. Znam šta misliš o meni. Znam da me ovako... Mićo, ja ne više glasim. Ajde, da čujem. Znam šta misliš o meni. Znam da me govaraš po kući, sve čujem. Sve vidim, sve znam. To nema veze, ne uzimam ti to za zlo. Samo polako, neka kaže prvo svoje mišljenje. Ne uzimam ti to za zlo. Smeta mi što izašiš takve gluposti, što lažeš. I što, brate, kompromitoš ljude koji su svoje karijere izgradili. Neću nikom ništa, brate, to što... Ti normalna, bre, jadu. Smeta mi što kompromitoš ljude i uništavaš ih, brate. Kad je Maja jela i pela, se pela ovdje čutali. Evo, neću da kažem ništa. Kad je njoj čuti, nešto se meni. Evo, ja ću ovaj, da budem na stolu dok mi ne kažu svoje mišljenje. Neću ni da joj govorim. Neka, neka, ne bi da šetam. Brzi me da brišem posle. Smeta mi što kao moja koleginica kompromituješ ljude, širiš gluposti i laži. Dolazi mi u san svima, dalje jako. Ovo je istina. To je to. Budi kurva i boli me kurac. Ima 3000, budi drolja i to je to. Jesi završila? Jesi završila? Budi drolja. Jesi završila? Lady, i ja sam njoj davala. Jesi završila? Budi drolja. Ne zanimam što je. Jesi završila? A ti njoj jesi. Marija, evo ovako. Zato što jeste, kurva. Šta ti nije jasno? Evo opet neki da. Evo opet neki da ga ti robu. Ja joj kažem da je kurva, ona dođe kod mene opet. Pa Marija, to nije... Jel ti, jesi ti normal? I šta to govori o njoj? Jesi ti normal? To ne priča za tebe, nego za nju. Šta skačeš onda? A ja ti kažem... Ja sve vreme pričam da ne priča o tebi, nego o njoj. Jesi ti normal? I šta ona meni da kaže na to? Marivu, mogu repliku. Mogu repliku, evo ovako. S obzirom da... Tiho! Svako! Majo! Majo! Možeš ti malo prečuti? Ajde.
Svakome kome si dala srednji i veliki budžet, meni si lično... Ja ovo na Maju, Vi platite kao čutite, kad ona priča da i te tako bolo, i te tako bolo, i te tako bolo, kad ne platite čutite, opet da branče, da branče, da, branče se kao te brani, kad je platite onda taj će se živi brani. Kad ona brani onda galite svi. Šta? Imam konferenciju, čoveče. Štampu. Znam. Ne mogu, brate, evo ovako, daj, pošto mi, ne mogu da te razumem što to radiš. Svako me! Zašto ljudima uništava živote, ljudima koji imaju ozbiljne karijere, zašto ti preko te tvoje smrdljive pičke tako ugrožavaš ljude napolju, odvratno si, gadiš mi se, pravda za sve moje kolege, kojima ova dropulja uništava živote napolju. Ja ću da stojim dok ne završim. Pravda za Peđu, pravda za Stojana. Ko vas je jebao, javno da kažete. Tako, kad je podržavate, kažete svi. Lako je tebi kad te niko neće imati. Lako je tebi kad te niko neće. Lako je tebi. Tebe hoće, sine. Hoće. Pozdrav za Filipa Kostića. Pozdrav za Filipa Kostića i Uroša Dačića. Pozdrav. Pozdrav za reprezentaciju Srbije. Pozdrav za reprezentaciju Srbije. Sve kolege i sve sportiste. Veliki pozdrav. Veliki pozdrav. E sad, jel mogu da ti dam repliku? Ne možeš odatle. Možda si iđeš. Mogu, evo ovako. S obzirom da svima, svakome kome si dala srednji i veliki budžet, najstrašnije si te ljude pljuvala. Za Stefani si rekla da je aljkava, za Maju si rekla da je plastična kurva. Svima sam ovde sve rekla. Ali rečenica, s obzirom da sam to oblačila 5 meseci... Ti mene oblačila. S obzirom da sam to oblačila 5 meseci, da si me u mojoj odeći nominovala, rečenica koja mi je najviše zapala za uši je jedva čekam da izađem iz paba, da ne slušam više lepog Miću, dosadilo mi je više da budem. Tvrdim. Tako da samo tako nastavi. Samo sad mogu da siđem. Još jednom pozdrav za reprezentaciju Srbije i sve moje kolege. Bravo! Svi sportova! Svi sportova! Tako je! Svi sportova! I ne odgovari nikom, nisu oni gledali. Tako je. E sad ja da odgovorim. Alo! Da li si, gledaj me, alo. Ne mogu da te gledam. Da li si to želela da mi kažeš? Nisam raspoložena. Prepodele budžete kad si me prijavio. Nisam raspoložena sada. Peđa, tuži ovo govno. Došla je prepodele. Tako je. Došla je prepodele budžeta. Ova drolja. Drolja da me polju. Sedi jedan. I Anđelo je oduvao. Sedi jedan. Pa onaj na sto. Što se ne popneš na sto malo? Malo se popneš na sto. Nisam lopoti, to nije lopoti. Pa lopoti jebi kad te niko neće. Pogledaj sa našta liče. Pa ti se popila, mi ću te spoče. Hoće. Sedi jedan. Sedi. Papa. Kako ti je pušilo? Papa. Pravda za moje kolege. Papa. Šta misliš, gleda Helena sad na čerevu. Šta ne znači? Šta ne znači? Šta ne znači? Meso! Jo, Mijana. Mijana! Ja imam veći, dala bi ti veći. Ne treba, imam pare. Samo da...